Poverenica Srpske napredne stranke za grad Beograd Ana Brnabić posetila je gradsku opštinu Surčin. Sa predstavnicima i simpatizerima stranke razgovarala je o infrastrukturnim planovima opštine za naredni period, između ostalog i o izgradnji nacionalnog stadiona. Krećemo ove godine da gradimo nacionalni stadion. Ono što mnogi ne razumiju koji kritikuju to, ali koji kritikuju na kraju krajeva svaki projekat koji smo pokrenuli u Republici Srbiji u poslednjih 10 godina, to je da je ovo investicioni projekat, da je projekat koji će u stvari od Surčina napraviti svojevrsni centar i koji će onda privući dodatne investicije oko tog nacionalnog stadiona i koji će u svakom smislu infrastrukturno i po visini plata i primanja, kvalitetu života, dostupnosti različitih sadržaja u stvari unaprediti Surčin jako, jako mnogo. U ogromnoj meri povećati cenu kvadrata, dakle vrednost nekretnina ovde u Surčinu. Ali ove godine završavamo izuzetno važan projekat, dakle deo Miloša Velikog, autoputa Miloš Veliki, Surčin, Novi Beograd, i takođe onda nastavljamo ono što su Surčinci toliko želeli, a to je petlja kod Jakova i priključenje na autoput kod Jakova. Ali meni je posebno važno, recimo, manji projekat, ali znam koliko je važan, a to je završetak fiskulturne sale u Dobanovcima, što treba da se završi krajem aprila. Na tome smo mnogo radili, rešavali imovinsko-pravne odnose, budžetirali i tako dalje. Važno i za mlade ljude. Ovde imamo makar dva vrtića koja dodatno treba da završimo. Veliku stvar smo već završili, takođe odvajanja Doma zdravlja Zemun i Surčin, tako da i ovdje imamo bolji kvalitet zdravstvene zaštite. Ovo je jedna u nizu poseta opštinskim odborima po Beogradu i Srbiji. Ovo u sklopu naših napora da više razgovaramo sa građanima, da vidimo gde smo ili dokle smo stigli u implementaciji važnih projekata i šta dodatno možemo da uradimo da poboljšamo komunikaciju i sa našim članovima, sa našim simpatizerima, ali šta dodatno možemo generalno da učinimo za sve građane po opštinama, mesnim zajednicama, kao što se trudimo da poboljšamo svaki dan, da uradimo nešto za sve građane u Srbiji. Tu sam i sa predsednicima svih naših saveta u okviru gradskog odbora SNS-a Beograd, dakle i Savet za komunalna pitanja, za saobraćaj, za zdravstvo, za obrazovanje, Savet za omladinu, pravna pitanja, i svi ti saveti rade bukvalno svaki dan, primaju građane i pokušavaju da reše neke od problema. Na kraju krajeva zbog toga se bavimo politikom i to je ono što je u stvari suština i srž Srpske napredne stranke, da smo tu za obične građane i da svaki dan uradimo nešto da Srbija bude sve jače i sve bolje mesto za život. Poverenica Srpske napredne stranke je istakla da ovakve posete nisu deo predizborne kampanje i da će izbora biti ove godine ukoliko to opozicija bude zahtevala.